Ništa normalno. Možemo da pričamo ti i ja sa njim ne želim da imam nikako. Ona može samo, ona vidi, ona ako nije sa mnom u vezi, ona mora ratovat sa mnom. Ako nije sa mnom u vezi. Ja tebe nisam birala nedelju dana od kako smo prekinuli, ti si mene juče pljuvao u lajvu. Znači da nemam porodične... Ajde reci šta sam rekao jučer u lajvu za tebe. Rekao si, znači ja da nemam probleme zdravstvene od svog oca, veruj mi da bi se ja drugačije bavila s tobom, ali ne mogu da stresiram čoveka, samo iz tog razloga te štedim, evo veruj mi. Veruj mi. Mogu... Hoćeš da ti kažem na konto toga, hoćeš da ti odgovorim? Izvoli. Otac ti je u bolnici, ima ti zdravstvene probleme. Tako je, dobro, da. Otac ti je bio i onda u bolnici, imao zdravstvene probleme, ti si mene ganjala. Nije te zanimalo. Otac ima zdravstvene probleme, pa se ti ganjaš sa mnom po lajvu. Kako to vezi ima tvoj odnos koji traje 2 meseca? Pa si ti u fešti i u zabavi, daj jesi ti normalno. O čemu pričaš ti budaletino, nemoj meni... Daj s vama ljudi. Gde nek narod baca, dodaju me. Gde narod baca ovdje da se ja... Ne prihvate. Ne prihvate svako za Sad sebe ću igrat, Aljo, daj pa ne igram ja na konto ne mogu birali imat. Vidi, meni da se igra s njom, ja bi se s njom dogovorio, idemo i igramo. Nije to problem. Ne može on da dođe do mene više, to je problem. Vidiš ti ko je ona govno, Aljo? Jeste jučer igrali vas dvoje? Jesu mi tvoji, Aljo, ljudi šerovali, jesam ušao unutra, jel govorila Đole Vipara, jel me sprdala, jel pričala o kornjačama, jel ovo, jel ono, šta je radila? I ona nađe za shodno da kaže da sam ja dirao. Pa nije smiješno. Brate, ona voli tebe i ti nju. Vi znate to, vi jedno bez drugog ne možete. Vidi ovako, nešto da ti kažem. Evo, Aljo, tako mora da sluša Baka Mira, mora da se pere. Evo, mogu ti nešto reći. To je jako ružno da spominješ jednu ženu koja je moja podrška, koja je žena jako stara i bolesna, koju ja cijenim i poštujem. Da, kad bacaju parice. Druže, Baka Mira je bacila na TikToku 100 eura. Mogu ti nešto reći? Nisam sam slušala kada ste se svađali zbog Hude preko telefona, ja bila pored njega pre 15 dana. Izvini, mogu ti nešto reći. Evo, Aljan, neka kaže da li ja lažem. A nemoj biti, nemoj maknuti komentare da vi ne strahujete. Da nemoj onda Filipe da jedeš govna. Možete maknuti komentare, bajs. Samo sekundu, sekund. A što vi ne igrate Aljo, možeš stati sekund. Ljudi, možete li maknuti komentare, ne želim niko da daje meni savjeti, ne želim niko da vrijeđa ni Alju, ni nju, ni mene. Tako, maknu se komentari pa ja pričam kako se meni priča. Napredujemo. Ovako, što se tiče... Majko, ti jebem koja bolest. Što se tiče ljudi, ja nikad u životu nisam pomenuo nekog tvog, mislim da je jako ružno da pominjaš nekoga, to je žena stara, bolesna, žena koja je uz mene, koju ja volim, cijenim i poštujem. To ako misliš da je ta žena gifter, ta žena je možda bacila sve ukupno 100 eura na TikToku. Tako da tu priču ti možda puše neki maloumnici, ja ne. Ja cijenim ljude koji su i 0 level, a koji me vole, jer ima više ljudi koji me vola da su 0 level nego ljudi koji su gifteri, a imaju neke skrivene namjere, to sam 1000 puta već rekao. Aljo, što se nje tiče, evo ja sad djevojci kažem face to face, ja s njom problem nemam ni jedan. Ja i ona smo, nije nas niko tjerao po 100. put, da nakon svih govana i svih bljuvotina imamo nešto. To je htjela ona, to sam u tom momentu čim sam imao to što sam imao s njom htio i ja. Da nam je bilo tako kako smo htjeli, bilo nam je. Da, ja nisam, jer smatram, opet malo realnije i racionalnije razmišljam od nje, da sam ja znao da to nije dobro, da sam znao da je to sramota, da time povrijeđujem sve ljude oko sebe, a na kraju krajeva ne osjećam se ni sam zadovoljan i da ja ne mogu imati nekoga ko takav tempo ti nabije poput ove gospodične, jer ona ti nabije toliko stegu. Brate, ne mogu izdržati taj pritisak. Jadnice uzije koje plaču, ona te napada, brate, viš da njoj je drago što je s tobom. Brate, ja sam polako izlazio iz toga svega, ali znaš šta je kod nje? Znaš šta je kod nje, Aljo? Laže! Nećeš! Evo, samo hoću da... Čekaj, mogu završiti, pa ti reći slobodno, ja ću šutiti. U tom momentu ti hoćeš, ti bi, znaš, baba dala kolo da uđe u krug, pa mora da 5 da izađe. Znaš, ide kamata, ide reket, ide... Ti Filipa htio da izađeš iz odnosa. Opet mi ne dozvoljavaš. I onda, kad hoćeš izaći, onda ide problem. Onda ćemo to firati javno, onda ćemo reći... I na kraju,
sam ja stalno doživljavao prijetnje, na kraju sam rekao sam sebi, ma čuj to, ti ćeš odat da smo mi imali nešto. Da li spavali, da li ljubomorisali, da li se svađali. Ali ti si pičkica, ne smeš da priznaš. Zbog određenih razloga da sad ne Koliko puta sam ti rekao da nismo u vezi? Koliko puta? Tebi to veza? Tebi je veza da te neko krije. Tebi je veza da te neko vidi. 4 godine. I ajde, Aljo, evo ti si neko sa strane ko sluša. Da li je normalno? Ja razumem da su svašta nešto loše i dobro prošli i ovako i onako. Ako se to nešto 4 godine ponavlja, izvini, to je odnos koji traje. Znači nemoj ti da reći veza, znači nije bitna forma nego suština i nemoj da jedeš govna. Brak ne traje 4 godine, u vas 7 Sala terminima barata, ne znam pola toga što znači. Slušajte, ja bih volio da vi budete normalni. Kogod je izašao ja bih volio, Aljo, da te izderem do 5, ako ikako moguće. Ove naše prazne priče, to godinama su jedne te iste, to je godinama je to tako, ima ona pravo. Ako vi godinama... izradite, niko ni s kim ne priča, šta je problem? Buraz, ako sam ja, ne igram ja, Aljo, na takve načine. Ne igram na takve načine i takvim putem. Ako iko kriv sam ja, jer ona je tu, ona je ko lovac, ona je na čeki, pa je na čeki sa puškom. Pa ti si mene to se ja spopletem, pa ona mene upuca, to je moj problem. Pita, druže, nisi stao. Ako smo nešto želeli smo obostrano. Šta se pereš ko pička neka, šta je? Jesam ja rekao, pa nisi mogla sama sa sobom da budeš. Možemo i tako da se lažemo. Stavi na očar da ti ljudi ne prepoznaju. Pa ne nego su mi oči, Pa pusti ti te šalja, brate, isto šta vam je ljudi, non stop sa zahtjevima za igru. Ne prihvati meč, neće nam slat niko, ne prihvati. Utro je, ne ja tu. Neću, igrat ćemo ja ti 1 na 1. Vidi, ova već prihvatila, ova već zaronila, znaš da prihvati. Da razumem, to meni isto da li je ovo... Aljo, ti, Majo, ako je iko kriv sam ja sam to rekao ovdje pred mojim ljudima. Ti to pričaš 4 godine unazad. A Buraz, meni to nije problem, ali ti si glupa. Aljo, kada je on... A ti si glupa, pa ja sam s tobom javno bio na televiziji. Pa jebote, glupa si, pa nisam ja s tobom bio prvi put, pa ja sad kao krijem. Nego ja to nisam htio da se zna. Zato što moja porodica, moji prijatelji, kao i tvoja porodica i tvoji prijatelji, to je nebulozno. To je nebulozno. A pritom ti si svoje... A mogu ti nešto reći? Tebi će neko 32 godine da određeš ti da budeš. Ti si napravila u svojoj glavi viziju da ja tebe ludo volim. To je najveći problem. Ne, ja sam debil. Ti mene voliš najviše na svijetu. Ja sam debil koji voli onu stvar. Kaže, s njom mi je najlepše, najzabavnije, ali ne mogu trpit, ne mogu. Tu, razumeš? Ja sam da on mene voli, nego mora da se pere. Njemu digneš, idemo ja i ti u Mađarsku da ga gledamo, Majo. Dolazim ja po tebe. A misliš, Aljo? Idem ja po tebe. A svaka žena, slušaj, mene danas jedna djevojka u porukama uvjerava da ja nju volim, da sam ja u nju zaljubljen. To je sad priče da mene iskompleksira da bi ga posle... Najviše u svijetu. Ma ti sad u eliti bila. I dalje je, danas je meni poslala nakon dugog perioda, nije s dugo javljala, ona i dalje u nekoj, u glavi, u nekom svom, da je ne znam, da ja nisam ušao s Aleksandrom u odnos. Evo, počinje. Ono, bolesne priče. Evo, pa meni je rekao, Aljo, niste uvjerene da vas ljudi vole. Ljudi vole samo malo. Ono, mirna luka, ono. Ono spravi. Dobro, ajde, ne da mi se više, ajde, ješli smo, neću ja. Jel pošteno ovako? Marija, jel pošteno ovako? Ne uzimaš me usta, ne uzimam te usta. Jel pošteno? Ne može, nije pošteno. Ajmo, Aljo, 1 na 1. Ti si mene jučer... Mora priznat nisam ja tebe, ti si mene vrijeđala kod Aljo. Mora priznat da je veza trajala 2 mjeseca, da nije bio seksa. 20 puta ja ušao, čuo sve. Nebitno. Šta sam rekla? Nebitno, ma nema šta nisi, pa joj, indirektno mene spominjaš u svakom live-u 20 puta u minut. Nije nego Aljo potencirao, Aljo reci čovjeku. Okej. Bila je veza, Filipe, nemoj govoriti da je sam seksa. Naravno da je bila veza, nego laži, zato mi ne bio što se pere. Okej, bila je veza, može tako. Pa nemoj može tako, nego je bila. Brate, sam bila kod tebi u roku od mjesec dana. Ali evo okej, ako smo se mi vidjeli par puta Nije par puta. Znači, bila sam 4 puta. Evo, nek smo se mi vidjeli, evo 4 puta. Nek smo se vidjeli 4 puta u kratkog perioda.
skoro 2 mjeseca, mjesec i pol sam... Evo, bili smo u vezi 2 mjeseca. Evo, Majo. Evo, bili u vezi 2 mjeseca. I šta sada? Ništa sad, nema potrebe da me vrediš i da se pereš. Evo, ne vrijeđam te, ne ulazim u tvoj život. Živim totalno svoj život. Kako sam izašla? Aljo, znaš kad smo raskinuli? Čemu spominjanje moje podrške, čemu spominjanje mene, čemu spominjanje nekih stvari? Ti si okačio story, znaš kakav si okačio, aludiraš kao nešto ne bi li mene ponizio, pa onda si me, Aljo, blokirao me svuda kada sam izašla ono večer na rođendan, kada su bili Janji. A daj, ali koliko puta sam te blokirao na svemu? Daj, nemoj me više sprdat, znaš zašto si objavila da smo bili zajedno, Majo, nemoj me sprdat, jebe mu mater, ispade sve da si uvijek ti u pravu, pa nemoj me sprdat. Može li se od tebe, imali smo nešto, može li se otići na normalan način, bez ovih, evo ne vrijeđam te, ne psujem te ništa. Aljo, story kao iz klinike. Tebra, imaš svoj život, evo ti imaš probleme, otac ti u bolnici, imaš svoj život, svoj posao, pusti mene, ja sam lud pa sam lud, pusti, nemoj se očešavati do mene, kasnije, tako mi se, stalno ste na telefonu idete oko mene, kad vas opalim onda je problem. Pa jebite vi ovce ili novce, šta hoćete vi? Ti si nekog od 140 Pa jebote led, pa ne, sliku sam čitao Šekspira s tobom. Ja ne znam baš... Ne, nemoj me zajebavati, Dostojevskog zločini kaznicu sjedili čitam. I na svadbu me vodio. Ja te vodio na svadbu. Tako imam dokaze. Došla si, i to si negdje rekla da si bila na Brunovoj svadbi, ti nisi bila na Brunovoj svadbi, bila si na jednoj drugoj svadbi. Ne, išli smo... Kako si došla na tu svadbu u istu? Došla sam, kako sam došla? Pa kako si došla? Jesi došla mojom voljom? Da, nego čijom, pa kako ja mogu na tuđu svadbu? Druže, ti si upala u salu! Upala je u salu, uhodila me, pratila me, Aljo, upala u salu! Aj, izađi van, Aljo, dodaj me, Aljo, odmah me dodaj. Aljo, odmah me dodaj, odmah me dodaj jedan.